Pomaže Bog, srpska napredna mafijo koje se bliži kraj. Gledam vas i samo se pitam kako vas je Vučić okupio sve na jestu. Ta lica, ja pozivam građane Srbije da dobro pogledaju lica naših ministara, mislim da tu mnogo toga može da se vidi. Tužno da tužnije ne muti. Upleli ste se u demagogiju, upleli ste se u kriminal, gde vam je Vučić omogućio da se basnoslovno bogatite na račun građana ove zemlje i vršite lobotomiju, pa šaljete onog cirkuzanta Tomu Monu da priča kako može od 2 jajeta se živi ceo dan. Ja se samo pitam kako vas sramota nije. Da li imate obraza i dostojanstva imalo, da li se ikad pogledate u ogledalo i da li vas je sramota? Vi pričate s jedne strane o evropskom gigantu, a s druge strane građanima Srbije nudite paštetu i 2 jaja da prežive. Da li ste vi normalni ljudi? Šta s vama nije u redu? Ja se to svaki dan pitam. Gde vas Vučić